Marković. Izvolite, gospodine Markoviću. Hvala, gospodine predsedavajući. Evo, ja ću pokušati da vam ukažem da jeste prekršili Poslovnik, i to član 106, koji govori da govornik može da priča samo o tački koja je na dnevnom redu. A vi ste govorniku koji je govorio pre ministra Selakovića, dakle, gospodinu poslaniku u ostavci, dozvolili da priča o svemu onome što baš nije danas na dnevnom redu. Ja ću vas podsjetiti da je danas rasprava o amandmanima na predlog zakona o zaštiti uzbunjivača. A vi ste samostalnom poslaniku, poslaniku u ostavci, i opomenuli ga tek na 3,5 minuta njegovog izlaganja koje se odnosilo na sve ono što nije na dnevnom redu. Dakle, pa su se tu upotrebljavali i nekakvi izrazi i neke procene i svašta nešto. U svakom slučaju, gole neistine, gole besmislice, i to nije prvi put da on to radi. Ali, gospodine predsedavajući, ako vi budete ovu sednicu dozvolili da se pretvori u to da poslanici mogu da pričaju kako, šta, kome padne na pamet, teme koje ih zanimaju, koje ih ne zanimaju, teme koje ih bole, koje ih tište, koje ih muče, znate šta, možda neko ovde ima i neke ljubavne probleme od njih, možda neko ima ovde neke zdravstvene probleme od njih, ja nemam ništa protiv, ovde među poslanicima postoji izvestan broj lekara, pa ako gospodin poslanik u ostavci ima neki problem, ima ovde i psihijatara, rado ćemo mu pomoći, ali to nije razlog da ometa tok sednice i da pretvara ovu sednicu u cirkus. I hvala vam puno.